1-2 akcija, to je taj life. I evo ga, Vuk Đuričić, mali, debeli čikica od 123 kile. Evo nas ovde na Zelenorodskim ostrovima. Evo opet samo, šta kume? Papaja mafija. 2 kile za danas dosta. Kako je, ovo je 3, brat. 3, sam... da, ovo je 3 kilo. 3 kilograma papaje sam kupio, fanovi moji. A da imamo kakve su ove belkinje ovde što su došle da se peglaju s ovim klošarima. Ovde vam je ovo katastrofa. Ovde kad vidi da ste belac, misle da ste kum kao top. Tako da... Eći iznutra i kako se izgleda. Samo mole naši fanovi koji ne znaju. Vuk Đuričić i Nikola Gajić! Yeah. Evo vidite, papajica za vas sve koji možda kojim slučajem niste jeli papaju. Inače ja, kad odem ovako neke egzotične destinacije, samo jedem papaje. Tako da... Ananase, bananice... Ananase, nego banane goje, već. Guave... Tako da se iskreno nadam da ću malo smršati, ali vidjet ćete rezultate. Počeli smo da trčimo, prestali smo da pušimo. Znači, totalno zdrav lajfić.